Bok ljudi, bok narode, dobrodošli u novu epizodu Farming Simulatora. Ljudi, pogledajte kako je preljepa i čelova glava od Dugija. Kako preljepi sunčan dan, a ne tako čovječe. A da, zaboravio sam. A ja sam mislio da to tak ide sad po novom, razumiješ? Kao sunce. E, a dobro, znaš šta ćemo danas napraviti? Niš posebno, kupit ćemo krave, ali morat ćemo unajmiti neki veliki traktor. I pošto nemamo ljudi, nemamo s čim dovesti krave, morat ćemo najmiti traktor i prikolicu. Ili ćemo kupiti samo tu krave, ali ja bi bolje dovezao. A ja bi bolje tako da idemo po nje, pa da ih potjeram. Pa ti ćeš jahat jednu, ja drugu. Da ih, eto vidiš, eto. Pa da ih tjeram u prikolicu, to sam mislio, ne da ih jašemo. Znaš šta sam mislio? Imamo tu ovo, viš vamo, od kukuruza. Pa sam mislio da rješimo još ovih par njiva s tim. Šta ti kažeš? Ko je od kukuruza, gdje si, čekaj? A ovo, pa šta se pa vidi, da, njive, kuk? Njive, pa njive. Pa da, pa ajde uzmiti onda jedan traktor, ja ću drugi. Pa kad kažeš ovo, pa šta ti ovo? Pa to je rasipač. To se nije rasipač, nego kombajn. Pa kombajn taj za rasipač, kontaš, šalim se. Ajde uzmiti jedan traktor, ja ću IMT, jel može? Ti uzmi dajca. Ajde dođi da zajedno upalimo. A moraš dajca uzeti tu. Ček da popijem guc kave, da ga upalim. Guc kave da ga upali. Jel piješ ti kavu? Ja stavim kavu u džep i onda kao znječi se. Ne. Otaš? A ne. Ajde upadaj, sedaj. Ajde pali mašinu. Ajde ti prvi, ja iza tebe. Joj, pa gdje moram rano ujutro rad, čovječe, ko vidio rano ujutro? Pa evo, pa nisam se ni razbudio, pa to su ti taki dani. Jo, razumiješ? To su oni dani u mjesecu. Šalim pa da, se. Oni dani. Razumiješ? Šalim se. Ajdemo zakači. Nego opet ja i ti sami, ja? Pa nije. Pa tu, Fila je na ovome. Na Digitranu. Pa Fila je na Digitranu. E, pa nama su kombajni puni, Androidu. Čovječ. Šta puniš? Nama su joj, kombajni su, puni, vidio. Pa to ti to trebamo iz. Moramo isprazniti. Aj čekaj. A šta da uzmem? Koji da uzmem traktor? Pa IMT-a uzmi, čovječe, on može vući prikolicu. Evo ti ga tamo. Ajde uzat ću IMT-a. Ajdemo skinuti tu jednu, dvije njive. Pa dvije su ostale, jel tak? Pa da. E onda moramo skupiti 50.000 eura za tvornicu neku. Razumiješ? Pa skupit ćemo to, čovječe, ne sekiraj se. Nego, ovako. A ja ću stati ovako, samo. Evo. Stani. A ti utjeraj između. Pa može, vidio sam kak si lijepo zabio se u mini vaš. Ma nije to. To slučajno. Jel možeš proć? Mogu. Aj, trez. E tako. Ja ajde. A kak ja ono moram? Evo ga i meni oče. Jo, ja ću na pod. Hoću na pod. Nećeš na pod. Hoću na tepiha. Izgleda kao da će na pod, ali neće. Misliš? Pa vidi tovari na pod. A to sam tako izgleda. Da. A dođe malo bliže kao. Evo. A dobra, aj nek napuni sad tak. A čovječe, već je puna prikolica, treba to prodat. Aha. A nema veze, idemo poskidat s kombajnom ono. E, ali dosta pobere kukuruza s ovim. Rasipačem. Ču, beremo kukuruz sa rasipačem, pa to je berač, a ne rasipač. Pa to ti kažem. Sam ne znam koji berač. Ja, na što je najbolje, i ja sam se zabunio tamo na kraju cijelu epizodu, tebi vićem. Kao, rasipač, i onda ja kažem, ono, po zadnje, rasipač. Po zadnje? E, ja mislim da nam ovaj IMT već pri kraju. Ma drknu je. Ma ne, moguće, nije moguće. Razumiješ? Pa nije moguće. Nešto ne bi bilo loše, ali ozbiljno. Kad bi krenuli Minecraft preživljavanje. Pa... Uzmemo server i... Aj, možeš tu, pa iza mene. Ajde. A poskidaj što nema veze ako ostane nešto na njivi, razumiješ? Pa da, neki imaju malo i ptice za jest, šta ima veze, ajde molim. Pa ne, ako nešto ostane, onda ću ja ovaj...
Ja ću A to onda stići ćeš sa ti zubima. ručno jest ovoga A dobro. ti ćeš sa zubima najbolje. A kako fora Ma. ovak između redova prolazimo ono, razumiješ? Ma Pomutamo da. malo. Ma da. Pomati E, pati. hoćemo odmah preko na drugu njivu ovak. A možda. Da riješimo dvije muhe jednim udarcem. Možemo i tri muhe ovaj trećim udarcem. E pa da. Ma da. A možda. Pogle ovo. Nego ljudi ide kukuruz života, čovječe, vidite vi ovo kako radimo, kako A ostalo nam je žanje. ljudi, pa od prošli put nam je ostalo posla, pa da to riješimo, kontaž, da ne ostavimo sve na pola. Pa Pa nema veze šta normalno. ljudi, malo gledate dvije epizode, maltene. Joj, nismo ona drva prodali, gledajte ljudi lijevo tamo. Pogledaj koliko drva. E pa, ali ne To smo stignemo trebali. čovječe, ne stignemo, radimo ko crvi u kamenu. Ovaj kamen u crvi, ne znam više šta Radimo pričam. ko crnci. Razumiješ? A ja Ja. neću moći proći tu, a morat ću malo zgazi kukuruza, a nema veze. Pa šta? Pa kak ćeš drukčije, pa li tak? Evo viš, ja moram sad to zgazi do ovak. To je to. Ma bitno je da ja nisam kriv, radi ti što hoćeš. Pa niste Jel više tako krivi. ljudi, jel tako? Ti si prešao sad ovaj u ove manekene. Aha, u manekene Tebe koji... su, ne, znaš šta su tebe stavili, onu za sunčanje glave, reklamu. Jo, pa Maslinovo vidim ja, ulje. mama, svima smeta moja glava. Stavite maslinovo ulje na glavu i pocrnite u tren oka. Eto, ovoga, ljudi, Znaš koliko sam poskidao? ljudi, ispričavam se, ja sad skužio ovoga da nema facecam, ali evo ga sad imam. Nisi facecam ubacio. Pa nema veze, ti stavi svoju sliku sam na početak. Ma neću ni stavljati, Pa skužite staviš sliku, ljudi, poslaš ti ja ne. sliku jednog magarca. E može, može, pa to je isto, to liči na mene, pljunuti ja. Pa pljunuti, nema šta. Wow. Razumiješ? Da. Malo sam krivo krenuo, ali dobro je. Šta si skrenuo? A malo žika skrenuo s puta. Ja, ali kako dobro izgleda s ovim baračem. E, ja, znaš kako je udobno ovamo u traktu? Imam tri sjedala na nozi. A ja imam tri oka na prstu. Nožno. I šta na tri oka? Ko je kurijeg oka? Pa da, pa da, pa... Šta si ti mislio, čovječe? Ljudi, danas vam je epizoda od nule snimamo do kraja, razumiješ? Da, znači nema pauziranja, nema rezanja, nema sjeckanja, nema bubi, cibuli, buli, šalim se. A, bubi. Evo, gotovo, počeo je. Počeo rano jutro, šalim se, ovaj Rano dan. jutro. Nisam ni ustao još kak treba. Nijem s jednom nogom na krevetu. Evo, stvarno fora Ja izgleda ovo. dvije noge na krevetu, ja napavio krevet, progi ovaj, mogu dizat sad krevet, A mogu možeš ga tako dići u raditi. zraku. Pa da, Oge stisne dugme, izbaci ga u zid i padne na stolicu. A na šta moram pazit da ga mama ili Jo, ja brat sam te napunio. ponesu na posao, čovječ. Evo Aha, i ja ja skoro. napunio. Jer ako ga ponesu na posao, onda mogu upravljati sam da bi od tamo, čovječ. I samo odjednom krenem se onako spuštati ili dizat, čovječ. Aha, pogledajte kako dobro izgleda. Znaš kako dobro izgleda iznutra kad voziš onak? E, ali volio bi da kupim ovaj traktor. A joj opet izgleda kao da izvana tovarim. A dobro, Znam, to je farni simulator. ali je bolje ovoga kad voziš izvana, jer vidiš redove koje kupiš. Evo ga. Pa ali zapravo ni ne moraš gledat, samo voziš pored reda, kontaš. On će Pa, tebe kupit. oće da, ali ono, da. Koje? Nego Više ovoga, ono ili... proge kad se ženiš.
Pa, kad ovaj bude Jasan Marija Šerifov se, jasan ostao se, tata. jasan se oženio za ovu, a onu moju što mi nikad ne opere, Donji veš. da, što mi ne opere laći i gaće. Jel piješ kavu? Ne. A eto ti ga sad na. Ne. A ja sam popio, evo. Nisam skuvao, popij za mene. Ja sam istovario kukuruz. Evo, ja još malo pa sam pun. Ozbiljno. Aha. E, a dobro, napunit ćemo prikolicu, skinit ćemo kukuruz do kraja. Koliko možemo, ako nešto malo ostane, ono ćemo iz prikolice prodat. Pa Da. možda da riješimo i ta drva, ona lijeva, baš smetaju tamo. E, Pa a ti si možda. meni rekao u Forzi da je ono Golf 3. Ja napisao Golf 3, a ljudi pišu, to je Golf 4. E, ja na brzinu ljudi radio sliku Ugine iz Kaj. Levatija. Ja te izlevatim, ja sam rekao da ne znam da li je, ti si rekao pa ne može biti četvorka kad je, koje si rekao, 2005. godište. A joj da, tak je bilo nešto. E, pa tak Nešto je bilo. slično je tak bilo. Pa tak je. Pa normalno da je tako bilo, pa čovječe znam ja ljudi, pa ne bi mu ja rekao nikad krivo, Bože sačuvaj, osim E, kad bi rekao. šta sam htio reći? Znaš šta bi trebali? E da ljudi, ubacili smo modove za tvornicu sira i tog svega. Aha, za Ciralju, Ali, da, vidio sam ja, 50.000 eura dođe ta tvornica. pa E da, sada, kako bi mi mogli to nešto... Pa vidit ćemo kad prodamo ovo, prodamo ona drva, razumiješ? Moramo kupiti kave. jes ti digao, Morat ćemo još malo potegnit kajši i malo da radimo, razumiješ? Malo pa više na zemlji, da zaradimo ljudi tih 50.000 eura. ukini tople Onda... obruke radnicima, pa ti se Pa baš ja sam to već ovo. odavno ukinuo, ali mogo bi kao ljudi rade za mene i meni plaćaju. Mogu bi to napraviti. Ti se ovoga baš proširio ti, dao im i tople obroke i spavanje i ne znam, i kavu i sok. Pa šta moraju malo. Ljudi, jel vam se sviđa, ajde napišite svi u komentar, jel vam se sviđa ovako, kad je malo, kak bi ovo rekao, na živo snimamo ovako, bez rezanja i to. Bez edita što Doslovno, se pa kaže. neću uopće rezati ovaj video, stavit ću ga ovako. Pa da. Dobro, ovako bude u dijelovima, ono, kad budemo išli prodavati. I oko suseda sam u njivu malo. Ali on se sviđa ovako malo kad snimamo, doslovno... Dobro, da, te neke sitne dijelove ćemo morat spojiti, ali A ne, ovo... ovako kad snimamo kontaž, sad recimo radimo njivu, Da. snimamo doslovno čitav njivu. Ali ovo sa ovim beračem je zanimljivo zapravo. Pa da, nije Ja, loš. baš je zanimljivo ovako. Interesantno je, razumiješ? Ma interesantno, ko interes, interesantno, da. Šta je interes? Non me interesa. Nome? Nome, Eno, nome. Gita prolazi, vidi ga. Sad ću ja iza tebe. Kad te budem satra. Pa da, pa Ajde vidimo znam. u Gice kako to prosim. A ne moraš krenuti od početka, jer ne moš sve Pa jedno ni... Ja ne mogu ni fino. skrenuti. Sam kreni, kontaš, koliko Ako ne kuvatiš, možeš, pa uvatiš. gle, fino. Ne, ali ne mogu od kardana, kontaš, vidi. Moram ovako, i gledaj iza sad. I moram u rikverc prvo. Ja, pa kad I sad moram u rikverc. ne znaš upravljati, šta da ti kažem? Šta ti Ja ne kažem? znam upravljati. Pa ti sa kosom Šta upravljaš. ti kažem, čuće? Ja upravljam ćelavom glavom, nemoj ti tako. Ček da dođem blizu tebe da vide ljudi kako smo profesionalci. Bude sudaraša. Ajde, ajde, Al kako je lijepa mapa ljudi, baš je dobra. E inače ovo lijeva strana njive, to jest ova trava, to je isto naše. Tu ćemo saditi travu samo, jel može? Da može. imamo za A čekaj, jesenas. aha, Pa da. tebi pun. Joj, da. Pa nemoj ću rikverc, Eto, idi sad ravno se sa mnom. zapitu mene neće, dobro Neću, ajde. Taman ja završim ovo. je. Odemo prodati onu prikolicu. Ajde dovezi IMT-a. Pa da. Ajde. Prebaci u njega i... Ajde. A Pa da ja idem ću gdje. sa prikolicom onoga. Gdje? Ali, ićemo s ovim IMT-om na...
Ma može, jače, Na proleće. ima više kunja. A lakše će povuć, da. Da. Uzbrdo. A Niš gdje brz. ovaj je? Idem te, ja idem kod A nije krunskog sigurno kuna. tamo u šumi. Evo E, ali tu ga. tvornicu sira sad kad budemo ljudi. Znači, koliko sam skonto, šta nam trebaju? Sam krave? Tako ide, čovječ. Ali Kako treba će nam ćemo... i silaža za krave. Ali dobro, imamo onih silo kombajna. Za traktor isto. Ja Ima, mislim. ima, ima. Evo, ja sam isto pun. Evo, tamo dođeš vamo na put, ravno i istovarim te. Idem. Vidimo koliko ćeš profesionalno parkirat. Ugican, ugican. Evo, to je to. Evo, sudaraš. Evo, znao sam, pokupio Eto, Mile s kombajnom. pa ti si mene u... Šta sam ja tebe? Pokupio me Ugi s kombajnom. Nije Šta teo. sam ja tebe, čoč? Ti si mene udario, ono... Ajde, čelava glava. Daj, pogledaj se onaj retrovizor. Možda ti Brate, posao narasti. plati Vidi, mi za opet oštećenu vamo. filmu. Opet vamo ko da tovari. Evo ovako kao da... Malo to izgleda, kontaš. E, Da aj sad ma... ćemo se zamijeniti. Ti ćeš ovo Aj. odvući, parkirat. Ma da, pa znao sam ja samo ove lako fizičke teške poslove. Pa šta s pješke? Pa daj, otkači ovu prikolicu. Ti zakači ovaj berač. Kontaš, samo otkači ovdje desno. A ja ću prikolicu zakači. Pa ću otiš dolje. E, tako? Eto, eto. I Ajmo, taman onaj, ljudi. ono tvoje će biti 100%. Razumiješ? Ajmo, ljudi. Pa ako možeš Polako. prebacit tamo na Dajca. Pa da Ma mi sam spitaš da istovara. mogu, mogu, ja sve mogu, ja. Pa vidi, ostavio traktor upaljen na njivi. A šta je došla ova i ukrala? A ostavio sam ga upaljenog I berač stajanja. ostavio upaljen, gle ovo. Eto, pa ja ne kontam, sad ću ga gas kad zamišljao sam po traktoru. E, pa rješavaj s ti s IMT-om tamo, kukuruz, kontaš. E, pa sad me zadaš, sad sam već krenuo, evo me. Aha, pa može. Pa ne Aj boj. sjedi na traktor za jednu sliku. Ne vidi. Aj reci sir. Ovaj, sire, ovaj... Keze brode Da. reci. Evo pogledajte ljudi, uživo Keze gledajte kuhen. slikanje. Keze kuhen. Šta kuhen, mahen. Keze Razumiješ? kuhen, bajen. Tortinen. Šalim se. Šta tortiljen? Aj stisni ovo. E, ajde idemo ovo sad prodat. Oka, Odi ti. oko. Odi ti, to, odi, slušaj, odi ti parkiraj tog Dajca tu kod IMT-a, a ostavi ih tu na njivi, razumiješ? Pa Ma ćemo da. mi ljudi otići po krave. Ja mislim da je to najbolje. A A idem može. ja Ugi ovo prodat, razumijete? Ma može, aj Kao tamo. razumijete? Kao Ugiju kažem, razumijete? Ma razumijemo, razumijemo mi ovoj gospodine, drago mi je što smo se upoznali. Koji drago Čosić. E, aj nađemo se tamo na prodaji, može? Ma može, Pa šta čelava glava, ajde dođ vam da prodamo. Ajde, ajde. govori mi tamo, a koliko ćemo dobiti novaca, šta misliš? Pa nema pojma, ne znam. A dobro, Daj koliko god vidjeti. da dobijemo, ima ljudi još tamo od drva. I to treba prodati sve i još kukuruza ima. Tak da, ali znaš šta, morat ćemo još ići u šumu. Ali ja bih volio da idemo u šumu sa nekim onim strojem što za tovarenje, Ma kontaš. da, pa onaj stroj za fino cijeće, drvo očisti ga i Pa sve da, fino, a a znaš ne šta da bi se ja volio moram istina, učiti. a znaš šta bi volio, ali nemamo novaca sa, pa dosta smo dobili. Da. Jel' tak? Da. Polo. 2360. Pa da. Aj uđi ti u prikolicu pa idemo. Pa znao Idemo sam, onda da. ljudi, mi sada nemamo drugog izbora, moramo unajmiti neki traktor. Moraš Ba. vamo doći početi prvo tu. Moramo unajmiti neki traktor i moramo unajmiti prikolicu za prevoz životinja, tako da ćemo kupiti krave. Pa nemoj preskakat prikolicu, nego uđi u nju, vidi ga. Koji si ti lik? Pa vidi ovo, vježba, jedan, dva, Ajde ljudi, čušite tamo, nemoj da te murija vidi. Ako te policija vidi, će biti zove drndala da nas izbavi, razumiješ? Ajde. Ljudi, idemo mi sad unajmit neki traktor, a vid probio sa glavom željezno, pogledaj. Koji ste like. Ljudi, a idemo mi pa se vidimo tamo gdje se kupuju životinje najbolje.
To samo ja mogu. Evo ljudi, unajmili smo znači ovo... Ugi! Alo! Šta radiš gore s kolicima? Pa ništa, uzeo ja i kolica, čovječe, treba će nam. Ajoj, evo vidi koji smo traktor dobili. Ja rekao ovom prijatelju, kao Fili, znaš, kao ajde dones neki traktor da vidimo, da prevezemo ove životinje, samo povrati. Da. A on donio ovaj. A do tamo je radio na njemu, razumiješ? Pa Popravljao je ovu vjetrimu. Kako ti je to grnostio Kako dobar dao? traktor. Ma to Kako je ovo? prenovo, čovječe, to je pre... Pa ja vidi ne znam, ove. vozi do ovo, vidi ovo. Vidi, idem naprijed, odem rikverc. Pa ovo na joystick sve nešto. Vidi Ljudi, kako ove, se vozi ovo? vidi ove monitore, čovječe, pa se... Pa to, Pa čovječe... može... Pa ta ne moraš ni vozit, to ko Tesla. Razumiješ? A? Možda ona ušima, ovaj, ušima vesla, ovaj, Pa Tesla. to ti kažem. Da. E, ajde ovaj, ja što tebe za svaki slučaj te ubacim u prikolicu. A? Pa neš ispast, Ma pa ne neće. moraš, nek stoji tu, vidi kako Pa lijepo stoj, ajde. vrijeme će Ne boj se stati. pomjerat, razumiješ? Neću. Pa gledaj koliki traktor. A vidite ljudi, ovo je jedina prikolica za prijevoz životinja. Vi Zetor nam je ostao tu. Ljudi. Neboj sa Zetora, gle, vidi on sa Pa Zetora sad ga gleda, na pa parkingu nemoj. iza. Ma nemoj ga, Pogledajte ostaj koliko ga je... tu. E, a pogledaj koliko je Zetor mali, manji traktor od ovoga. Pa vidi ga, čovječe, ja na visokom, čovječe, gledam sve s visine. Pa ti si. Pa šta ćeš? Jo. A idemo kupit ljudi još, znači 6 krava stane unutra. Jednu Evo, imamo već gore, evo sad još 5 srne, moramo evo kupit. srne, pa nisam ti ja krava, čovječe, ja sam... Dobro, Aha. hoćeš da budem krava, bit ću bit. Pa ne moraš. E, Muuu. ajde ovako, 6 krava stane unutra, a idemo mi sad to kupiti i ne znam koliko će doći. No ima za tih 6 krava, mislim da hoćemo. E pa Da ga dobro, idemo ali to... pazi malo, čovječe, glavu kad ideš kod, pored tih drva, pazi mi glavu, čovječe, ugrebem glavu uvijek. A nema veze, šta onda? E, ajde polako, ajde drži se gore pa tamo idemo polako, može? Može. Ajde. Ajde, vidi, i opet prođe kroz granu, pa daj stvarno, Jesi pa vidio? mislim A šta stvarno, ćeš? stvarno si čovjek, ono. Ajde, ajde, pa to Evo je Gita tu, stiga evo ti, mi. gle koliko ih je vani. A sad ćemo kupit. Opa, Jo, udario pa se na ne, ogradu, pa ona veze. ne, pa eto, eto, i onda E, mene koje ćemo, viče. ne, slušaj, koje ćemo krave sad? Daj ove Milka crno-bijele ove. Aj, može, 6 komada. Ovako, I 9000, bika nemamo jednom. novaca. A mogu? A nemamo novaca. Nemamo novaca. Dobro, imamo za 5, za 5. Ajde. Ajde. Ali nema veze, ljudi, uzet ćemo... Dobro, evo ima. Uzet ćemo mi još krava, ovo iz poslovnih traktora. Uzet ćemo mi još krava kasnije, kad prodamo onaj kukuruz i prodamo ona drva. Ja mislim da oko 12 krava. Kad budete vi igrali, onda uzmite vi da bude tako oko 12 krava. Jel može? Može, može. 11, 12, nema veze. A, može. Pa da. Ništa ljudi, idemo mi polako do kuće. Pa vidimo se tamo. Može, ej! Evo Gica, pazi lišće gore, gledaj. Pa ne boj mi, pa daj, pa glavu mi svu izgrebeš, pa daj, pa... Pa uske su ove sve. Jo, ljudi moji! Aj! Odlete! Aj! U jezero. Šta je ovo? Pa dobro, ovaj se može izbaviti. E pa, čekaj, mislim tu, vidio. Šta si upao? E, pa čekaj. Ne, pa ne, mene. Šta je upao? Šta radiš, kolu to je u zraku, vidi ga. Aj budi tu, evo ovako. Evo može? Pa da. A pa kak mi, a ne, znaš šta je problem, nekak mi zapne, čuješ, nekak mi zapne uvijek ova tipka pod nokat, možda nisam nokta više. Eto, E, aj ti se prebaci se tamo na farme, može na Fergusona pa se vidimo tamo, a vidi ga. A pa ugoći se ja vodim. Pa šta, stisni tab samo, aj sve jedno istovarimo ove krave, znači, a jo, ja neću moći uži tu u dvorište, hoću moći? Ajde, hoću. Gde dođi vidi vamo na ulaz, hoću moći ući u dvorište, moram malo više ovako uvatit. A uvati luk. A da, uvatio sam, evo vidi od susjede do kuće. A nema šanse. Hoćeš. Ajde, ajde. A?
na glavno, Ajde, a nema šanse. o, uđi, Hoću uđi, moći? to hoćeš, pa vidiš da Ajde, hoćeš. pa kad sam profesionalac. E, a čekaj, tu treba narikat se, ili tako? Aha. Ne, otvori mi vrata. Zatvori ova vrata gdje su, da mogu rikarcić, viš? To zatvori, a lijevo otvori tamo. Dobro. Da možemo krvican uterat. Inače, ljude, tu su bile prije svinje. Na koloniji. U Farmingu 19, tu su bile svinje. Gdje otvorio na lijevo vrata, ako može? Stani ispred njih. Eto. Sad ćemo mi njih ovako. Jel može? A može, što ne bi mogao. Čekaj, stisnem X. Da ima se otvara, se otvara iza vrata. I evo ga, otvorila se kapija. Epa. E, evo ga, 5 komada. Move to Husbandry. To je to. Ma da zatvorimo. Kakvo uzbrdi, nema uzbrdi, nizbrdi. Pa uzbrdi. Da, da vidimo, jesu tamo? Jesu. Jesu, čujem. Evo ih, vidi mutavaca. Jeste mutav, je. Imamo ih. 2, 3, 4, 5 sam kupio. Muči, a ti, vi kupite još onda, još 6 barem. Može. Može? Može. Samo morate kukuruz riješiti, prodati ona drva. Kravicen, kravica. Ugeo ti prijatelji. Drva ide rogom na mene, nije normalno. E, znaš šta? To će biti to od ove epizode, ja mislim da smo dosta danas odradili. Danas nam je bio cilj da kupimo krave, a eto usput smo malo i kukuruze rješavali, pošto ima dosta posla na farmi. Moramo skupiti ljudi za tu tvornicu sira. Za da, siranu. Da. Eto ljudi, nadam se su uživali, ako jeste ostavite like, pretplatite se na kanal, posjetite Ugija, Ugi Željezar se zove. Ljudi moji, uživajte mi i pozdrav. Pozdrav, pa šta ćeš mene tu ostaviti, alo? Tu budi. Pozdrav.